O, kakav mali kinder je kod Britney. A šta je kod ostalih? Wow, kod Kurte čokoladno jaje srednje veličine. A kod Sofije ogromno. To je fantastično. Blago tebi. Okej, ali Britney počinje. Ne, nemojte se smejati. Britney, ne obraćaj pažnju. Hajde, probaj. Sad ću ga otvoriti. Skidam pakovanje. Izgleda super. A sad ću da probam. Oduševljena sam. To je prelepo. Da, baš mi se dopalo. Sad je moj red. Skidam celo pakovanje. Jaje tako ogromno. Probat ću čokoladu. Joj, topi se ustima. A šta je unutra? Unutra ima gomila bombona. Cool. Treba ih izvaditi. Hajde, razbit ću jaje. Uspelo je. Sada imam gomilu bombona. Treba sve pojesti. Da, to je prelepo. Oduševljen sam. To je to. Pojeo sam sve bombone. Sad je red na Sofiji. Hajde, draga, kreni. Super. Sad ću raspakovati svoje jaje. Ne verujem svojim očima. Ovo jaje je pravo. Tako je ogromno. Ljudi, samo pogledajte. Ovo je tako sjajno. Dakle, odmah ga treba razbiti i pogledati šta je unutra. Par udaraca i... to je to. Uspelo je. A sad ću probati čokoladu. Da, bili ste u pravu, baš je ukusna. Hoću još više čokolade. Da, to je pravi užitak. Ja sam u slatkom raju. Nevjerovatno. Znate, nisam ni mislila da mogu pojesti ovako mnogo čokolade. Mogu je jesti non stop, do kraja života. Čekajte, šta je to? Labubu? Kakav je lijep i veliki, predivno. Kako je mekan. Što? Ne može. On je samo moj. Nisam navikla da delim igračke. Šta mu je, pogledaj. Šta ti je, Labubu? Ti si dobar. Zašto nas plašiš? Bežimo dok nas nije pojeo. Labubu jednostavno voli čokoladu i ne želi ni sa kim da je deli. Prijatno. Nemoguće. Ogromno pakovanje ljutog čipsa. Kurt, trebao bi da paziš. Kod Britney je srednje pakovanje, pa nije toliko loše. Sofija je imala najviše sreće. Dobila je malo pakovanje. Dakle, znači, Sofija počinje. Ona je vrlo lako stavila sav čips u usta. Kako si crvena, šta ti je? Da li je zaista toliko ljuto? Sve mi gori ustima. Ljudi, šta da radim? Pomozite. Ne mogu više da držim vatru u sebi. Da, sad mi je bolje. Ko je sledeći? Sad sam ja. Okej, sad ću otvoriti pakovanje i probati. To je ukusno. Kurt, hoćeš? Ne? Dobro, onda ću sama sve pojesti. Ja volim čips, tako lep. I nije mi uopšte ljuto. Verovatno lako podnosim ljutu hranu. Eto, to je to. Ostale su samo mrvice. Još jedan komad. Da, super. Ups. Šta se dešava? Osjećam vatru. Ljudi, spasite me. Kurte, imam ideju. Uzmi aparat za gašenje požara. Hajde, spasi Britney. Britney, drži se! Prestani, Kurte, to je već previše dosta. Valjda sam pomogao. Hvala na ideji, Sofiji. Ali sad je moj red. Ne želim da jedem to. Ne, samo ne to. Sofi, mogu li da ne jedem, molim te? Kurte, imam ideju.
Pogledaj kakvu kacigu sa gaziranim pićem imam. Stavi ga i ako postane ljuto, brzo popij sok. To je to. Super, hajde da probamo. Dakle, prvo ću pojesti čips. To je ukusno. Ali ljuto, treba da popijem sok. Pomaže, odlično. Sada mogu da pojedem sav čips. Glavno je na vreme piti sok. Kako sjajno. Ideja je super, Sofi. Eto, sve sam pojeo. Opet mi treba sok. O ne, gdje je sok? Sad ću eksplodirati. Ups. Devojke, izvinite. Nisam ja kriv, to je čips. Nema veze. O, kakva mala pizza. Prava beba. Kurte, to je tvoje. A kod Britney je srednja pizza. Izgleda super. Wow, a kod Sofije je ogromna. Ona je definitivno imala najviše sreće. Dakle, Kurt počinje. Hajde. Sad ću seći picu svojim malim nožem. Da, tako je. I koristit ću malu lopaticu da uzmem komadić. Probat ću. To je ukusno. Ekstra. Već sam sve pojeo. Pa dobro, to je bilo super. Sad sam ja na redu. Odmah ću probati. To je prelepo. I sir se tako razvlači. Oduševljena sam. Joj, gde je pizza? Šta se dešava? Uspeo sam da ukradem picu od Britney. To je bila super ideja. Tako sam pametan. Ukusno. Ups, Britney, jesi li videla sve, Kako si smeo to da uradiš, Kurte? Marš odavde! Pa dobro, to je bilo moćno. Sada ja, konačno. Jedva čekam da probam svoju picu. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, kako se rasteže sir. Pa to je sjajno. Baš mi se sviđa. Hoću što pre da pojedem sve. Obožavam picu. Da, najlepša pizza na svetu. Hoću još. Oduševljena sam. Ja sam svoje već pojela. Oho, Sofi tako pohladno jede picu. Gde su ti maniri, drugarice? Kurte, vratio si se. Vidi kako Sofi jede picu. Za par minuta neće ostati ništa. To je prelepo. Ceo život bih jela samo picu. Ostalo je par komadića. Još malo. Ja, ljudi, ne mogu da dohvatim. Hoćete li mi pomoći? Naravno, Kurte, navali. A mi ćemo pojesti umjesto tebe, ne brini. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se uskoro. Ćao, čao društvo!